Predstavnici porodica nestalih iz albanske i srpske zajednice naveli su da ne postoji zainteresovanost ni Prištine, ni Beograda, ali ni međunarodne zajednice da se pitanje nestalih brzo i efikasno reši. Na debati je posebno ukazano na to da se odugovlači sa pretragom potencijalnih lokacija. Iako posle 23 godine nema rešenja, iako znamo da na prostoru Kosova i Metohije postoje potencijalne grobnice, međutim, na naše zahteve mi nemamo odgovora i dalje ta potencijalna grobna mesta se ne iskopavaju. Uvek je, nalazi se neki razlog, uvek se to nešto odugovlači, da će to da bude na proleće, pa onda idu godišnji odmori, pa se to ostavi za jesen. Na jesen to vremenski uslovi ne dozvoljavaju i tako godinama mi ostajemo bez odgovora, a političari normalno rade svoj deo posla. Na ovaj problem ukazali su i koordinatori Resursnog centra za nestala lica Bajram Ćerkinej i Negovan Mavrić. Po nama svaka grobnica, to je svako mesto gde je neko potencirao da se istraži. Da li će dati rezultata, mi to ne znamo, ali znamo da to treba se istraži. Moram da vam kažem da je danas jako teško spomenuti žutu kuću. Ja ne znam zašto. Pa to niko nije tek tako spomenuo tu žutu kuću. Nek se istraži. Mi smo imali rudnicu gde se tragalo već 7-8 godina, pa na kraju dao rezultata. Razumete, znači, zašto da ne, svaka grobnica gde se sumnja treba se iskopati. Kao što je Silvana rekla, dođe leto, odu 2-3 dana, rade nešto i zatim se vrate i čitavu zimu se pravdaju time. Ko politika, koja i Beograda i Prištine. Ne mogu da odvojim ni ove ni one jer obe strane su krive i treba da nađu zajednički jezik. Trebala je do danas da se zatvori ova velika bol svih porodica. Predstavnici porodica nestalih su naveli da većina opština na Kosovu ne pruža gotovo nikakvu podršku udruženjima nestalih koje se nalaze u njihovim sredinama. Mi udruženja imamo veliki problem sa našim opštinskim organima. Znači, jednostavno, ako nisu zainteresovani opštinski organi, opštinski predstavnici naroda koji tu žive, šta onda da tražimo od drugih? Mi smo imali prilike, ja i Silvana, da obilazimo dosta naših, ajde da kažem, eto u ovom slučaju srpskih predstavnika opština, mi smo naišli baš na razumevanja. Što se tiče sadašnje gradonačelnice, mogu da kažem da ona nije upoznata ili je veoma malo upoznata o problemima porodice nestalih. Jednom sam joj se obratila za pomoć i zašla je u pomoć, ali mogu, ovo što je bitno, da svaka opština mora da ima kompletno spiskove nestalih, jer opština je mora da da porodicama potvrdu, jer je svakoj porodici potrebna ta potvrda da bi porodica mogla da ostvari neko pravo. Naša opština u Gračanici nije u mogućnosti da izda tu potvrdu, jer opština u Gračanici nema nikakvu arhivu o nestalim licima. Mi smo od svakog gradonačelnika tražili da se ta arhiva da se napravi, međutim do sada to nije urađeno. Porodicama nije izašao susret da je zaposli par jedan godišnji. Mi smo tražili pismeno, kad je bio Trifo, ako se sećaš, da na neki način svaka porodica ima bar po jedan član zaposlen. To nisu uradili. U Glogovac bio sam sa ambasadorom Švajcarske. Zamisli, ne znaju ko je predsjednik udruženja, niti nema udruženja. A najveća opština koja ima nestale lice. Iako Resursni centar za nestala lica, kako je navedeno, radi u teškim uslovima i bez dovoljne podrške, kao i brojna udruženja nestalih, Bajram Ćerkinej navodi da i sami moraju da budu aktivniji. Mislim da smo i mi pomalo krivi što ne vršimo dovoljan pritisak. Potrebno je više aktivnosti. Mi nismo u stanju da jednom godišnje napravimo neku gužvu pred onima koji ne obavljaju svoj posao. Trebamo da izdvojimo određeni dan i da se okupimo kao što se okupljamo kada je Međunarodni dan kidnapovanih i nestalih, Dan ljudskih prava. Da odemo pred institucije koje trebaju da nam daju odgovor zašto ne rade svoj posao.
Debatu nestala lica, humanitarno ili političko pitanje, organizovao je Medija centar u Čaglavici uz podršku inicijative za mirne promene.